Ako je na zakonu o radu, protestu i tako dalje bilo malo ljudi, 5 ili 10 hiljada, a ti isti ljudi, kažete, odu na sutra miting neke partije i tako dalje, to onda govori o nekom manjku ideološkog rada u sindikatu. Ako, na primjer, ovde većina sada nas bi možda želi da budemo članovi sindikata, a ne možemo jer smo, nemamo stalno zaposlenje, honorarno radimo ili smo bivši radnici i radnice, govorimo ovim starim ljudima, vraćamo se na ovo pitanje odnos sindikata spram nezaposlenih. Ne može da ih organizuje i ne može da prepozna ove nove oblike rada i to je nešto čemu smo već pričali. Uprkos svim tim, da kažem, kritikama, mislim da većina nas polazi od te činjenice da i dalje sindikat, generalno sindikati, da jesu osnovna organizacija radničke klase koje nekako svi valjda pripadamo i od sindikata se ne dižu ruke, naravno. Mislim da sa sindikatima treba mnogo više samokritičnosti. Vi, koliko sam razumio, više niste u sindikatu, ne. Ko biste mogli da dozvolite sebi tu poziciju. Dakle, ne mogu sindikati moraju da razumeju prosto promene u kojima su se našli. Jer ovo je potpuno drugačiji sistem, moraju drugačije da funkcionišu. Činjenica da radnici ne učestvuju dovoljno, jel, u sindikalnom organizovanju, nisu možda dovoljno aktivni i tako dalje, ali to je onda problem sindikata. Znači, ljudi u rukovodstvu sindikata trebaju da se pitaju zašto je to tako i kako će da onda organizuju radnike. Dakle, mora se naći ono novi neki model. Prosto ti sindikati su ti koji trebaju da aktiviraju radnike, jel? Makar oni deo radništva koji su njihovi članovi. Što mi sad i nemamo, to smo videli na ovom protestu protiv zakona o radu, kao što smo čuli koliko je bilo, 10.000 ljudi, možda to je samo, mislim, to je strašno. S druge strane, dakle, upravo to što kažete kao da, ne možemo sami, treba, jel, da se stvori kritična masa i to me vraća na ovo što ste vi govorili, mislim. Uneli ste jako zanimljiv moment u raspravu i super jeste to pokrenuli, ali zaista ne znam kako mislite, to je stvarno, mi se ne nalazimo, čini mi se, u revolucionarnom stanju, nažalost, neće sutra da izaći na ulice, kogod je to zove, ne vidim da imamo snagu koja će da ih zove. Ajde, uđemo makar u predrevoluciju. Ali je potrebno, dakle, čini mi se da je potrebno, iako smo imali ovo zanimljivo izlaganje, nalazimo se na još jednoj od onog beskonačnog broja ovih dosadnih tribina na kojima sedimo tako koliko godina, i ko zna, mislim, ja ne znam, stvarno je pitanje koliko nam još treba ovakvih tribina i susreta da bismo izgradili nešto zaista, a čini mi se da ono kada se pominje na primer Levi summit, mislim, to je možda trenutno, to je Levi summit u nastanku, to jeste trenutno jedna možda ne previše vidljiva inicijativa i tako dalje, ali činjenica da, dakle, godinu i po dana sede vrlo različite grupe, ljudi različitih godina, različitih struka, različitih obrazovanja i tako dalje, to je jedna veoma značajna stvar. Dakle, u Levom summitu su i neke grupe koje bi sebe nazvale revolucionari. Možda će one uspjeti da od toga izgrade nešto i povedu revoluciju. Pitanje je koliko vremena treba za to, ali treba mnogo rada. Mnogo rada i prosto zato sedim ovako i eto, možda je dosadno, možda je nekako zanimljivo, ali je nužno očigledno, ne znam što je drugačije. Levi summit je u nekom nastajanju i je činjenica da nije kao sve ostale nekakve, potencijalno može se kaži, neke političke organizacije u tome. Što je prvo Marko sad govorio, mi godinu i po dana diskutujemo o bitnim stvarima. S druge strane, sada smo čuli ovaj problem i svi ga jako dobro znamo da je jako teško ljude pokrenuti. Naša priča jeste u tome, ako si sad došla ovde, mi nemamo gotove recepte. I nemoj čekati da ti mi saopštimo šta, ono, gotovu priču. Uključi se, vidi, uključi se, radim i radimo na tim našim principima, upravo zato da ne bi bili kao svi ostali. I jeste poenta, ovde je vrlo heterogena je grupa, odnosno čitav pokret je od različitih organizacija sastavljen, i jeste poenta, mi smo svi nezadovoljni. Šta smo, nećemo da, i mislim da nam je dosta i te priče, znamo kakva je vlast, znamo ovo, mi sada pokušavamo da artikulišemo načine na koje možemo da sarađujemo međusobno,
šta da radimo i svi koji su protiv ovakvog jednog sistema, dobro došli su, dođite, zajedno ćemo dalje raditi. Znači, to je neka osnovna priča o Levom samitu. On ne nudi za sada nikakve priče koje si možda očekivala da ih čuješ kao što ih čuješ od političkih stranaka, mi to ne nudimo. Mi stvaramo priču sada. Na osnovu onoga, muka nas je na to naterala, mislim, evo to da kažem, ako još nekoga, dobro došli svi u Levi samit. Šumski.